Ne moram da vam pokažem nešto interesantno. Ovo je onaj novi maskica za usne, onaj Swirl od Essence-a, preslatki. Jo, kako lijepo miriše, neki mint. I sad zatvoram i skontam ovu rupu. I rekao, what? I ako okrenem, nema ništa, znači. Ali unutra ima skroz neka... Vidi ovo. Što je to? Zašto to postoji tu? Inače, ova maskica je stvarno fantastična. Baš je dobra. To nosim gore, pošto mi gore stoje maskice. Evo ga, tadam, uspela sam tamo da poguram sve ove, ovaj transformator za svetla i ovaj za punjenje baterije. Sve sređeno, by the way, kamera mi stoji na ovom, kako se zove, Made by Mitchell. Tamar mi tamo i sina odgovara. Sačuvala sam i onu drugu kutiju, sam ne znam, evo, ovo sam nešto mami. Ona voli te kutice, ali nije ni ona bila zainteresovana. Uglavnom mi ne sad je sve čisto i sad ćemo da stavljamo jedno po jedno. Ovako ćemo. Ova najveća mi je sa ovim bronzerima. Možemo nju da uglavimo ovako ovde. Znači, tu sam stavila sve bronzere. Doduše, ajde, ova ima i rumenilo i highlighter i puder u sebi, paleta, ali i ono. Znači, imam moj Charlotte Tilbury. Imam ovaj novi mali od Essence-a koji je fantastičan. Moj Catrice, Kiko, Nars... Catrice, Charlotte Tilbury, Makeup Revolution, Catrice, Catrice, Bobbi Brown, Made by Mitchell, gde su naravno i rumenila, Kiko i Milani. To je za bronzere. Onda ćemo ovde u čošak da stavimo ove face brushes. Neka budu tu. Ovo mi je caca kupio, u stvari meni Ivan ove gig. Tu su ogromne šoljetine. Ove... za, nemam pojma šta, za neku nenormalnu količinu kaka. I uzet ću i ovu drugu gde su mi manje. I ja ću ga staviti pored, zato što volim nekako, uživam da mi te četkice uvijek budu tu desno, jer onda znam gde su. I samo bla bla i ćao. I onda ću da uzem i ove male. Znači, ove tri u stvari najviše koristim čase sa četkicama. Imamo ovdje još neke četkice gore. Imamo ovdje još neke četkice gore, ali te slabije koristim. Ok, znači ovo neka bude tu desno. Onda neka budu i ove ostale tomate. Ove divne, divne, pazi, ovo umetničko delo.
Ovo je moj muž napravio praveći ove gigantske grede koje kuda. I pošto je ovaj podrum ultra mali, greda je raspizdila tamo gde ne treba. Uglavnom, i stavit ću i ovo čudo tu. Ovde mi se nalaze sve stvarčice za obrve, znači imam ove moje. Imam novu Hello Kitty pinceticu, vidi kako je cute. Jao bože, koliko je slatko, ne mogu. Imam maskare, imam moj refaj za obrve koji je, znači, the best, obožavam. I u ovoj časi volim da držim ove dve Essence. Čekaj, poleteću. By the way, ovo su empty, si ovdje u ovoj, majko mila. U ovoj volim da držim ove dve male Essence senkice. Gde je druga? Evo. Ove dve tečne senke volim tu da držim, zato što su mi nekako, ne znam, zapamtim da su tu, jer nezgodnog su ovog nekog oblika i drugde bi se zagubili, onda ih tu, kad znam da su tu, onda ih i koristim. Tako da to je to. Znači, ovdje se nalazi sve za obrve i za trepavice. Ovdje mi se nalaze svi konsileri i ove četkice koje ne koristim toliko. Mada će se one sad sudarati s ovim četkicama i to će mene iritirati. Ajde, ovdje će nekako biti tako ok. U stvari nisu to svi moji konsileri. Imam još, ovdje sam stavila u ovom. Ovdje mi je high-end make-up koji nismo još testirali. To ću ovih dana, ćemo se s tim igrati. Mislim kad stignem, jebi ga. Tako je kako je. Uglavnom imam tu još dosta make-upa. Ovo samo moram da odem gore po času za ove pudere. Pošto nemam, ponestalo mi je ovdje, sve sam odnela gore. A imam tamo nekih korpica koje ne koristim i ništa. Tako da ću te pudere da stavim. I imam još pudera. Baš sam pomislila sad, rekao, bože kako imam malo pudera, a u stvari ima mnogo stvari koje nismo ušte još probali, nisam vam pokazala, nisam snimila, bukvalno stoje tako u paketu. Kupila sam nekoliko hudinih pudera, svašta nešto. Tako da napunit će se to vrlo brzo. Ok, idemo dalje. Zadimljene u ovom malom pasketu, što bi rekao moj muž, imam Debora rumenilo, ovo je Made by Mitchell, ovo je mali Essence ovdje, evo ga, mališa, Slick rumenila, Essence, ovo je divna Mickey Mouse, kako je divna ova kajsista boja, obožavam, ovo je ono Essence Christmas, šta je već, ovo je Baby God Blush, ovo su svi moji divni mali šani, slatki, moji mali Mitchell, vidi ih kako su slatki. Ovo je My Essence, ovo je Makeup Revolution, ovo je Catrice, ne, Essence, to smo sad, ovo je Nijansa Lava iz kolekcije Skožit od Be Perfect, i što je ovo i dajem tamo, aha, ovo je ovo divno, Debora, ja, ovo je, božano, rumeno, uglavnom, sad sam u stvari shvatila da se ovaj vlog, mislim vlog, pretvori u totalnu kolekciju donekle moje šminke. Pošto ima još tona, kažem, po koje kakvim kesama i kesama. Nema veze, ajde, šta je to? Gledajte kontent. Spremam, jebi ga. Spremam i to je to. Ovo ćemo sad ovdje da gurnemo. I ovdje ću da stavim sve moje olovkice za usne koje obožavam. Znači, ova godina mi totalno nikad nisam toliko koristila i voljela olovke za usne kao ove godine. Definitivno sam ono pomodar za trendove. Zatim što mogu ovdje ispred na trčim, razumeš, da mi ne smeta. Stavim ove. A ovo mi je tako, ne znam, vidi ovo. Kako to sad ide? Di to može, razumeš? Nikako. To me nervira i nervira me ove ovdje šabi, mali slatkiš, volim ga jako. Ovo je Chalet Girl, ali divan lipstick, liquid matte lipstick od Made by Mitchell, ali znači toliko debelo ovo, razumeš, vidi. Gde je sad? Daj mi jednu praznu ruku. Ne vidi, evo, gledaj ovo. Vidi. Nema šanse, razumeš? A neki kao recimo ove Lisa Eldridge su tako tanki i padaju. Evo recimo čak i ovaj Alaydon je još mali, pa ajde nekako, razumeš. Ali opet s druge strane, ako ne stavim lipstike tu, totalno ću ih, ako ih stavim u neku časicu, neću koristiti. Znači jednostavno lipstike gledam samo u ovim pravcima, u ova tri pravca, razumeš.
I onda me to tako izluđuje, ali dobro, ajde. Ne ovako, ne. Let's do it like that. I ovaj mali nek ide ovde. Srce malo. Moj divni džepr, tako kako volim ove. Of, obožavam. Vidi ovu nijansu. Gledaj kako je lepa nijansa. Gledaj, gledaj, savršena. Zatim ovdje imam ovo malo sanduče sa single eyeshadowsima. Tu ću ovdje negdje iza da gurnem, pošto to najmanje koristim. I uzet ću i ovo čudo. Ovdje su mi sve eye pencils. Znači sve stvarčice za ove okice. To ću recimo da stavim ovdje. Može? Može. Volim što sam sve ovdje sa desno. Da. Volim kad snimam da imam ovdje jedan deo. Da mogu tu da bacam sve i da prevrćem. Razumeš, da imam mesta. Ne volim kad mi je sve onako previše nabijeno. Idemo dalje. Jo bože, imamo sad ove gigantske ode sa puderima i skin tintovima i još, znaš koliko još imamo što nismo testirali, znači ja ne znam da ću to sve staviti. Kakav sweet pleasure, razumeš, sweet nirvana, ali ok. Tu su sve primeri, skin tintovi, ovi tako highlighter i tako te, nema pojma nija šta je to, razumeš. Ove, u ovoj, gde to da stavim? Možda ovdje recimo ispred, ali to mi se tako natrkeče tu. Šta ja znam, kako mi ovo izgleda vizualno. Pokušavam da nekako stavim sve što koristim tu, zato što mi je tu kamera. Razumeš, i tu sedim između ova dva. A da onda ovdje bude sve ono što nismo još testirali, high-end, drogerija, to jest drogerija, high-end, i zaboravila sam na hajlajtere. Ok, ovo je korpica. Ovo sam kupila nekoliko korpica. Više mogla bi da uzmem te korpice od gore. Ostalo mi još pink i narančasta. Ovo sam kupila za Uskrs. Kad sam farbala jaja. I da ih onda stavim. I sad su mi baš dobre tako za neke stvari. Mogla bi da stavim onda te pudere. I kad otvorim još ovaj make-up sav. Da onda i to poređam. Recimo, evo sad ovdje vidim. Imaš rumenilo. Rumenilo. Hajlajter. Ovo je sad već popunjeno, stvar umerno. Znači ja sad to kad za vas recenziram, gde ću ja to staviti ovde? Znači stvari će morati opet da se menjaju, ali okej. Ne znam što da radim sa ova dva highlightera. Ovo su Ofra highlighter i kolaboracija sa Niki Tutorials. Volim jako njih, ali retko ih koristim jer su to totalno oni onako, nisu sad baš moderni. Nisu u trendu. Uglavnom, ovdje imam... Šta ovdje imam? Imam ovaj divni Catrice novi. E, možda ova Lisa Eldridge ne pripada ovdje, nego više pripada ovdje kao podloga. Ali ovdje više nema mjesta, bukvalno. Eto je, neka bude tu. Znači, imam ovaj Makeup Revolution. Imam, šta je ovo? Kiko. Imamo Catrice, imamo ovaj, ovo su tako ti, ova tri su mi baš onako prirodni, ti neki highlighteri i ovaj za everyday ono fazon. Imamo ovaj Made by Mitchell Blush, imamo ovaj gigantski ovaj drip koji obožavam, ovo mislim da je Essence, jeste. Još jedan Makeup Revolution, ovo je Catrice Metaface. Ovo su Wet n Wild, oni sa rumenilima. Ovo je, kako volim ovo čudo. Ovo je onaj Catrice prelep, obožavam ga. Naravno, ovo su ovi Jeffree Star Cosmetics koje obožavam. I ovaj Heart od Catrice-a. I to je za sad to. Ok, onda to mogu ovdje da stavim. Ajde, neka bude pored ovih. Dobro. I stavit ću sad ovo ovdje samo pored, dok ne odem sad gore da uzmem ovaj, dok ne odem da uzmem tu korpicu. I onda ovdje neka stoji ovo što nismo probali od drogerije, što nismo probali od high-enda. I to je to, mine. Može da se živi sada. Može da se živi, može da se snima.
Ovde mi sad, imam u kupatilu još jedan ovaj gigantski tab sa stvarima koji moram da, to jest imam mora da mi donese, to ću da stavim ovde, pošto je jedan, onda ću tamo moći tu da stavim nogice. Ja, vidi ovo. What is this? Da. Dobro. Okej. Okay. To ćemo kasnije. I ovo svetlo negde moram da, možda bi mogla ovde iza da ga stavim. Nemam pojma. Ok, a kad se okrenemo na drugu stranu, imamo ove tripode, to moram da stavim. Imamo ove neke stvari koje ću snimim za haul. Korpicu šminke hoću da ubrišem iznutra, malo pre sam istresala, hoću da je prebrišem, lipo pomožemo na ovaj, staviti nove neke stvarčice. Imamo ovaj divni viši, kako je lijep ovaj mali. Ne se seče, tako je mekan i flafost, obožavamo. Dobro, znaš šta, sve te nesesere koje ne koristim, ja to sve držim ovde. Evo ga, ovde gore, u ovom velikom. Tu ja njih stavim. Evo, tu mi stoji, ovaj stalno koristim kad idem u grad, pa znam da ću biti duže vreme. Onda tu stavim četkice unutra. Volim jako ovaj od, kako se zove, ovaj neopren materijal. Od Anastasije, jako je dobar. Tako da stavit ću unutra. Ovo je Tangle Teaser. Kako je ovo dobra četka. Ovo sam kupila drugarici da poklonim jer je fantastična. Želim da iskusi moja vajkica taj tu čar. Razumeš kad se očešljaš s ovim divnim češljem. To sam je kupila pa ću joj odneti kad budem išla kod nje. Uglavnom, da mi stavimo ove unutra, jer to mogu sa jednom rukom, pomozi, dobro, i evo ga, turmine, okej, zatvorili, okej, sad to mogu tamo na policu da stavim i lijepo imam sve nesesere u ovom kad mi treba i ćao. I upravo sam sad videla da nemam sve nesesere tu. Čekaj. Vidi, mališ. Gledaj ga, molim te, jad. Vidi kako je doživeo nesreću sad u selidbi. Srce moje lepo, sad ću da ga prijebrišem. Srce moje malo, pa ne može to tako biti, razumeš? Maj. Upravo sam videla da sam se, vidi, vidi majke ti ovo, pa kako mi je ovo uspelo? Bože mene, kad biste vi znali koliko sam ja koristila ovaj nes, gde sam ga sve nosila, znači ja ne znam da vam opišem, bukvalno, baš je voljen, turbo, šta bi mogla da držim u njemu? Da ovo bi moglo da se opere u mašini bez problema. Evo ga, mali prasić. Sada izgleda mnogo lepše. Šta bi moglo da držim u njemu? Dajte mi neki predlog mine u komentarima. A dok ne pročitam vaše komentare, stavit ću ga tamo na policu. Pa nek bude tamo. Evo ga. Ovako, da ga malo ispravim. Evo ga, cute. Jako ga volim. Bukvalno mi je ko neki mali pet. E, toliko volim ovaj item. Ne znam da vam objasnim to stvarno. Evo ga, neka bude ovde na ovoj. Čekaj samo da sklonim malo ovaj. Ovo smo dobili od naše komšinice. Moramo mališu da stavimo. Evo ga ovde kod kontroversija, neka bude mališa. A ovo čudo ćemo ovde. Napunit ću ga definitivno s nečim, zato što da se ne krivi tako jedničak. Ja bože, upravo sam videla da imam i ovo. Ovde nema šta nema. U ovoj, ovo ćemo da tekelujemo. Čekaj, later. Ok, mene, ovde sam ovu, stavila sam ovu Selfridges kesicu, neke kostere za šolje, neke za, one maramice za brisanje naočara i ovaj neki češalj, nek to stoji ovde, eto.
totalno random. Ajde sad da vidimo ovde, majko mi. Šta se ovde krije? Okej, imamo moju ogrlicu. U stvari ovo nije ogrlica, nego ovo mi je Ivan kupio. Jako volim, prelep je. Ovi, vidi kako je divan. Obožavam ga, obožavam. Samo što nemam lanđi za njega. U stvari imam jedan što mi je mama dala, neki srebrni. Ali tu nosim ono njeno srce iz Turske što mi je donela. Ove, tako da volao bih da uzem neki zlatni lančić za ovo. Ove, tako da za sad neka bude mališa tu. Ne mogu s jednom rukom. Zatim šta imamo dalje? Imamo, ovo je vulkanska stena sa Islanda koju smo doneli. Ako ste gledali vlog, onda se sećate koliko sam ja bila protiv toga i zašto, ali dobro. A ovo je wedding band od moje sestre Dunje, koji čuvam za uspomenu od Dunje i Vlade. Ajde, neka bude to ovako ovde, da me čuva njihov spirit i njihova pozitivna energica, jer su preslatki. Zatim što imamo dalje od Egmine? Imamo moj dobri stari tripod. Kako se zovu ovi? Zaboravila sam skroz. Ovi tripodi. To je bio totalni hit. To je Casey Neistat je provalio ove tripode. Onda su svi bukvalni youtuberi pokupovali ovo. I naravno i ja. Zatim imam... Šta je ovo? Ovo je za fotoaparat. Neke šrafovi. Ovo je... Jao Bože. Ovo moram da vam pokažem. Oj Bože moj, kako cute. Ovo je prstenčić koji je meni moj muž kupio. Još kad smo bili u srednjoj školi. Vidi ga. Miško moj mali. On je tu s njegovom platicom. Razumeš što je on uštedeo. Ove, i onda me moja pokojna baba Milka stalno zezala. Rekla je gotovo, ti se utala. Nema, razumeš. Mislim, a ja ono ću da popizim. Baba me zajebava totalno. Ja kažem, baba, pa nije, mi smo samo drugari. Onaka, da, tako da, grandma knows the shit. Zatim imam ovde neke kajševe moje. Imam ovaj, kako se ovo čudo zove, nijem pojma. Imamo u kući nekoliko, to jest ima jedan u kupatilu i ovaj sam donela ovde pošto ničemu ne služi. Ovo je daljinski za ovaj LED lampicu koja je u kutijama negde, pite boga gde gore, u ofisu. Tako da to je to. Ok, i šta ću ja sad... Ne, imaš nešto. Jao Bože, zašto sam ovo čuvala? Ovo je od Aura. Od Aure, onoj užas za sunđere. Da li se sećate mog storija sa buđim sunđerom koji sam držala u ovom njihovom, kao ove, kao staviš unutra beauty blender i zatvoriš i kao to je to, bitch. Znači dobiš neki ono cefalus mozga, razumeš? Ovo je za smeće, definitivno. Ok, neka ovo bude tu. Ajde, mogu da mu kupim onaj kako se zove, ketriđu unutra što ubaciš pa nek miriše, omirišivač. A ove random kajševe ću samo da vratim ovde. Ove, da. Tako da ove. Tako. Ovo je moj divni... ovaj divni privizak ću da stavim ovde gore. Čekaj, pošto mi je tu ovaj od Jeffree Star, ovaj kako se zove, kutica od highlightera u kojoj držim svašta nešto od Makita. Sad ću vam pokazati. Ovo, tu držim tako neke moje minđušice koje sam kupila u H&M-u. Ove, o Bože, ove minđušice kad sam videla, ja sam bukvalno se transcendovala. Ovo je svaki ono fairy dream ispunjen u ovim unicorn dream, u ovim minđušicama. Zatim imam ove dave, sam isto jako ove sam obožavala, isto sam ih kupila u H&M-u. Zatim kako su lepe, kad stavimo ovako u senci onda se još vidi kako su ove rozikaste i nekako holo.
Zatim imamo ovu gigantsku narukvicu srebrnu. Ovo je dobio od moje mame, ja mislim, za rođen kad smo bili klinci. I ovaj lončić isto. A na njemu su se zakačile minđušice. Ovo su minđušice od Sofije, mama Sofije, od Ivanove majke pokojne, koje čuvam. Samo da fokusira. Kao uspomenu. I ovo je njen prsten. Ovo sam nosila u videu ovaj Mob Wife. Pa sam vam tamo još ispričala story za ovaj divni, divni prsten koji je ono prestar. Ja vama ne mogu da objasnim koliko je ovaj prsten star. Jako, jako. Ovo su minjušice koje sam dobila od Ivana. Obožavam. Ovo su kao male pahuljice koje imaju skroz onako zamatiran taj jedan deo. Ne znam koliko se vidi. Te ivice su skroz onako kao mat urađene. I to mi se jako, jako sviđa. Baš volim ove minjušice. Mada trenutno imam ova srca. Imam ova srca na sebi koje obožavam, ali nisu nekako, kako da kažem, ne znam, ja baš ne volim mravo. Dakle, sad ti. Mišta? Ove, ja baš ne, ja volim velike minđuše. Ove su manje, ali nekako volim više ove trosim, ne znam zašto. Baš, mada ove sad baš, ove, ovo gleda sam turbo nasla, ali nemam pojma. Uglavnom, jako volim ove male minđušićice. I šta je ovo? Ovo sam dobila na poklon od jedne devojke još pre 100 godina. Ne znam šta mi je sve slala. Još ona je se bavila izradom tako tog nekog nakita. Pa sam onda pokazala u videu. Nosila sam te neke njene narukvice ili šta znam. Ni ne sećam se više. Znači, bilo je davno. A ovo... Aha, ovo sam skraćivala u narukvicu koju, by the way, znači moram opet jedan da skratim, pošto mi jako spada, vidi ovo, znači turbo mi spada. I već sam je jednom skratila i ovo je ostatak, sad ću opet da je skratim. I što je ovo, neki random šraf, to ćemo da stavimo ovde u ovo čudo. A ovde nema što nema, ovde imam ovu alien ogrlicu. Koju volim, ne vidi se sad koliko je neon, ne znam sprem čega da vam prikažem. Ja možda ako sprem svetlo ovde, vidi se koliko je neon. Čekajte, ovdje stavim. Onda imamo ovdje isto neke. Zatim moje divne alien minđušice, ovo sam kupila s nekog sajta iz UK-a. I tako volim ove, obožavam ih. Zatim, evo, ovo je taj srebrni lančić i ovo mesečev kamen srce koje mi je mama donela iz Turske. I ovo kako volim ovo da nosim. Obožavam ovo zimi, jako volim da nosim. Ovaj heart. Zatim, što imamo još? Imamo još ovih... Ovo su te minđuše. To je isto kao i ovo brown. To je bilo u kompletu. Da. Evo ga, ove naranđaste. I ove, vidi ove kako su divne. I to sam sve uparila i kupila sam takve džempere. U tim nekim bojama. Pa sam onda to stalno nosila tako tipa 2020. Je to bilo nešto. Pre korone ili posle tom nekom periodu. Tako se nekako sjećam. Dobro, znači imamo na naranđasto, imamo na brown. Imamo na ovo zeleno. Zatim ovo čudo, vidi koliko je ovo slatko. Ovo sam isto kupila u H&M-u, minđušice. Ali, pored toga što je kopča za te minđuše, sranje, bukvalno. Bile su u kompletu ova srca. I koja sam, znači ja ova srca sam nosila, ne znam koliko puta, bilion puta, ovo videli ste me, cijele zime sam to nosila. I sad imaš ove, čekaj sam da imam. Evo ga, našla sam. Znači, imaš ove kao dudlice, koje su totalno, znači, ono, 90-te. I imaš ova srca. I sad, ona su na ovim kao karikicama, ok, razumeš, ali ove dudlice su bile na ovakvom principu. Znači, ovo je, ja ne znam ko,
uopšte ne radi. Znači staviš u vezicu, ono ispadnu i cuclice i sve živo. Tako da ne znam, moram da nađem nešto što ću da, kako ću da koristim, to jest da nosim ove. Ali ih jako, jako volim. I to je to, minice moje. Eto, sad ste bukvalno vidjeli moj jewelry collection. Apsolutno neplanirano. Ajde, sad ću to sve lijepo da vratim. A ne vrijedi, znaš, da bi nešto pročistio, moraš da otvoriš da vidiš što je šta tu ima. Mada ja mislim da imam još jednu kuticu, to pitaj Boga gdje je, gdje su, imam neke piercing, minđuše i svašta tako nešto što se toga tiče, ali to stvarno ne znam gdje. To je negdje gore u ofisu nekim kutijama. Ne znam, stvarno ne znam. Ove isto jako volim, ove sam dobila od sestre. Samo što su već toliko sam ih nosila da su ono ispledele, ali one su isto tako neke neon, bukvalno jako se slažu dobro sa ovim jelinima. A mislim, ove nisu miđuše nekako više u trendu. Mada u suštini taj nakit i nije toliko da li je trend ili ne. Jedino što mi nedostaje, znaš što mi nedostaje? To sam baš razmišljala pre neki dan. Razmišljala sam da mi nedostaje što nije više onaj trend velikih miđuša. Što ja volim velike miđuše. Znači, tokom 2000-ih su toliko bile popularne. Ja, ne znam, znači imala sam, to Ivan imao običaj da mi kupi, buhalo ono, nismo imali love 0%, razumeš? Ali on svaki mjesec ode za mjesečnicu i u centru su bile onako, tad u tom periodu, u centru Novog Sada su bile tezge, uveče gdje, koje se otvore i ono imaš brdo nakita, bižuterije, svega i onda on ode i kupi mi svaki mjesec neke minđuže. Ja sam obožavala, znači obožavala i ovaj, kupio mi je jedne, ovako sam imala kao neke alge zlatne i dole su bile još ovako, sve onako mali dukati, kao ono tipa ne znam žadje, ono fazno razumeš, to je tad bilo popularno, pa onda neke pločice, onako 1000 pločica u nekih heksagoni obrik, ma ne, znači more. I tako mi nedostaje što nema više tih, uopšte znaš, ono, sve su ono je kao sad, clean girl, stadovi, male alkici, šta je znam. Mislim, i to mi je lijepo, prelepo je. Ali, ove, ja lično baš volim velike minđuše, ne znam. Volim taj statement. I onda neko, volim ti, imam turbo tog nakita i onda nekako za svaki outfit, ne znam, majicu uklopiš, nemam pojma, to je prebilo turbo popularno, ono kao, ne znam. I kasnije, 2010-ih, isto, ono kao, ne znam, imaš ono brutalan top, razumeš, neki. To je u stvari bilo najbitnije. Imati ono kao svečanu majčicu, razumeš? Bukvalno to je bilo ono, farmerice, ok, cipele, ok, da, ali maj, znači ono neki top da bude ono. I onda uklopiš sa tim minđuše i ove, ne znam, ja to volim. Ali volim i ove male, stvarno, nemam ništa protiv. Evo mi je, spakovala sam sve. Suštini mogla bi ovaj prstenčić, ja kako ga volim, obožavam ga. Žao mi što ne mogu da ga nosim, zato što sam feta, razumeš? I ove, sad mi je mali, ali dobro, ko zna. Uglavnom, mogla bi njega isto ovdje da ubacim i da nek to bude tu. Da, sad sam nekako, može kako je lijepo tako kad se premiš, odmah se bolje asociš. Našla sam ovu jednu kesu za otkrivetnine. Nije mogu da negdje dugle za stvari kasnije. I našla sam ovaj. Ovdje su mi bile neke četke, znači stole 100 godina. Od Eucerina, Savje od pudera. Ja ću minke vidio ovo, znači bukvalno je brown. Ovo moram definitivno da operem. Ovdje je ova, da odnesem gore maskica za usne. I to je to. Ugasila sam svjetlo zato što majstori tamo koriste neke ove instrumente pa im treba struja. Tako da, to je to, minice. Zadovoljna sam. Znači, evo ovako smo ovo. Ove, ajde samo na kratko ću bajt ovaj da neće ništa. Na sekund samo. I to. Znači, zadovoljna sam. Znači ovdje imam ovo novo, neistražene stvari. Ovdje imam sve, ovo mi je za korpicu, samo da ubrišem. Ovo ću da stavim ovdje na police, iza gdje su ove paletice sve. Ovdje ću doneti korpicu za pudere. Ovdje su mi MTC, samo ubacujem.
kaj mi zatreba i to je to. Ovde je za haul stvari i još imam gore, ovaj, stigli su paketi iz DM-a i stigao mi je paket iz Lilija, da ću vam pokažem. Nebitno, uglavnom, ovde sam poređala ovo što ste videli. Ovde su sve stvari tašne koje koristim. I tada, i tako. E, zaboravila sam moje beauty blendere, male, vidim, miškavci moji. Oni su random, oni su tako, koje kuda. Gde ih čukneš, tu stoje. Tako da, to je to, zadovoljna sam mine. Idemo sad dalje. Mogu i da se izvalim malo. Aj, Bože. Dole su mi patikice sve, ne znam jesu vam to pokazala, juče tu sam stavila sve živo. Ovo su mi, tamo su neke Ivanove, ovo su mi one Hello Kitty, male moje preistorijske, ovo su ove Buffalo moje, ove su se bukvalno raspale, čuvam ih samo ono, zato što, ne znam, su mi drage i prošla sam svašta u njima, ali jako ih volim, baš ih volim. Onako su skroz pastelne, ljubičasto pink. I ovaj jezik imaju baš sladak. Ovako, ovo kao nešto baby blue. Nemam pojma, toliko sam ih nosila da su se bukvalno, pogledam unutra na što liči ovo. Ne znam, moći da se vidi. Znači, skroz je ovde plastika, ono, izašla na peti. Koliko sam ih koristila, a unutra imaju, čekaj. Ga nisam mogla da izdržim, da mu ne pokažem. Unutra imaju skroz ovo maskirno dno veselo. To mi je tako uvijek bilo slatko. I nosila sam, kažem, peta se raspala. Gotove su bukvalno su tu samo za, ono, ne znam pojma, muzej. Ove jako volim, ove su mi tako dobro izgledaju, ne znam, na nozi, baš su super iška. Ovo su njihove patikice isto neke. Ove volim da nosim tako leti kad idem po gradu, nešto štrapaciram na pijacu, koje kuda, ne znam pojma. Ovo su mi sandale, ovo sam dobila od mame za rođendan pre ne znam koliko godina. Nosila sam ih, bože moj. Ali u posljednje vrijeme sam stvarno mnogo više nekako za štikle nosim non stop. Znači, bukvalno u ravnom me neš vidjeti redko kad. Ovi, tako da ih nisam toliko nosila u posljednje vrijeme. Ali ono, kako mi treba neka sandala da je ravna i da, ono, kad je toplo na polju, definitivno njih odmah uzimam. I zatim tu su moje starkice koje su toliko udobne da ja ne znam, znači ovo je toliko udobna obuća da ja vama ne mogu da objasnim. Obožavam, obožavam, šteta što ih nisam nosila na Island, mislim da ih tad još nisam ni kupila, nisam sigurna, nemam pojma. Uglavnom na Island sam nosila ove, kako se zove, tamo iza su na gumene čizme. Ovo su još jedne, ove, kako se zove, buffalo, sećate ovih, onako su skroz kao neke rainbow šarice, pride buffalo, i eto, zar ja nisam ally, pa mislim stvarno, razumeš, i onda mi neko kaže cis woman, ma marš bre, glava ti je cis. Uglavnom, ovo su, ove moje, ove sam dobila od Ivana i ove, ja vama ne mogu da objasnim koliko volim. Znači, ove su išle sa mnom na Island, imaju ove divne butterfly, vidi ovde kako su slatki. Ja sam ove ljudi moji nosila dok mi noge nisu prokrvarile, bukvalno obožavam ih. Bile su sa mnom u svim mojim najlepšim i najgorim situacijama u životu. Znači, support i sve, tako ih volim i zahvalna sam im što su nosile moje nogice i štitile me. Eto me, tu su sve moje patikice ispod kreveta. Kažem stvarno, u posljednje vrijeme samo štikle furom, posljednjih nekoliko godina baš sam ono, što se toga tiče, veoma stroga i rješena. Mogu vam reći da se sad mnogo bolje osjećam. Kad sam ovo sredila, znam da mogu dalje da idem kroz život. I nekako sam mirna, ono, da su mi sve ove moje stvarčice sređene i ćao. Evo mi nastao mi još jedan ovaj, zaboravila sam, sad sam ga videla, još jedna časica. Ove, ovo od ovih svećica. Tu imam Inglot, Duraline,
Imam primer Milani, imam ovaj Wet n Wild primer, imam moj omiljeni lepak za trepavice duo i imam random ove Ardell trepavice unutra i to tako stoji. Nemam pojma ni ja, stavit ćemo ga ovdje, ajde. E sad sam stvarno gotova. A ja vidim! Lepota! Jao, ko nam je to prepriječio put, Bože moj! Lepotice! Lepotice! Mine, znači, ne mogu da objasnim koliko sam se malo pre bila iznervirala, ali samo na sekund, naravno. Bukvalno malo pre se otišli majstori i odmah smo krenuli se sprijamo, letimo za grad, zato što Ivan ide da obavi neke njegove stvari, ja idem kod Maje, prvo idem po mamu i idem na nokte. Pošto je Maja bila u Austriji i nisam sad 3 nedelje, znači išla nokte da sredim, što je za mene turbo, ja uvijek idem na 2 nedelje. I sad sam ih malo pre isekla i skinula sam aceton i onako sam ih skroz oštri, zato što hoću sad da imam malo kratke neko vreme. Znači, pogledaj, užas ovaj. Neću ni da pokažem. Katastrofa, malo prije sam Ivana onako na ruku i pogledaj koliko su oštri, znači ono kao ugrudilo. Uglavnom ništa nisam stigla ni da se našminkam, jedva sam se obukla u haljinu. Ovo mi je haljina ovog leta, znači ultimate favorit i nosim je, znači ono, i ne razmišljam. Znači ono, kad nemam šta da obučem ili nemam vremena ili ne znam šta, sam uzmem ovu, jako je lepa pamuša, onako baš mi prija, volim je jako. Ivan je mrzio pošto ne radi zipzer ovaj sa strane, jako teško ide i onda on uvijek to mora meni da namješta, ali šta će, što će uloga, muča bok, da li ti letiš njevo, da će, nismo nikad ovako brzo išli. Sam bacila sam samo ovaj lip gloss i ovo je sad pozdrav za moju Ninu iz Knina. Zašto? Zato što je ona pokazivala u nedavnom u njenom videu haul je, jao bože, ne gledajte mi u nokte, znači ne. Ne, znači u nokte ne. Znači ona je bukvalno pokazivala ovo i rekla je oduševljena je ovom bojom. I ja sam stalno koristila od kad sam kupila onaj Miss Call i Miss Call i Miss Call, onda sam ga i planovala, nemam pojma zašto. Ali super je ova bojica, stvarno ne znam zašto sam je zapostavila. I jednak Mina od vas mi je isto hvalila u komentarima pre nekog vremena ovu. Tako da ću sad da nastavim. Zato što ne mogu da idem, ono znači da nemam ništa na sebi baš. Samo da ne izlekam jaknu. Koristit ćete mi sad kao ogledalo. Ivane, tebe u stvari super sad kad ja vlogam ovako, zato što te ne smaram, možda imaš malo mira. Žena blebe će pored. Evo da se trudim. Kad se ti ne trudim? A to kažem. Uf, već se bolje osjećam, brate moj, znači. I Mine, naravno, Kajoli, bez njega ništa. Uzela sam ove što je Capri in a bottle. Savršenstvo. Puno Capri. Jako je dobar. Onako skroz je voćni i sve ne voćni, nego taj kao slatki ljubav. Ma ko sladan, brate, ovaj Capri original. Da, joj, se sećate, ja, sad će mi setio. Ček da stavim pot. Jel se sećate, Gmine, ko je naše godište? Jel se sećate onog sladoleda, tigar što je bio? E, taj je imao taj, unutra taj kao... Onako žuto, kao neki ananas ili nešto, nemam pojma nja. Bože. Mango, da, nešto je bilo. Ali taj nije bio uvek na onim sanducima da si... Bože, vidi ovo, stavila cvikere, a vidi frizure.
ovaj, imam tamo, pošto nisam ni to, ništa, ništa.